Pred početak dnevnika proverili smo stanje na terenu, situacija je nepromenjena, nema novih izlivanja vode. Gost dnevnika je Milutin Stefanović iz Instituta za vodoprivredu Jaroslav Černi, predsednik udruženja Bujičar. Ako postoji udruženje, znači da neko razmišlja i o rešenjima, gospodine Stefanoviću. Pretpostavljam da sam tu upravo, ali da li je ova situacija koju imamo sada mogla u potpunosti da se spreči? Pa jednostavno mogla je da se spreči. Preventivno delovanje opštinskih štabova su prvenstveno potrebni u ovom trenutku. Tri su ključna faktora, znači, u nastanku bujičnih poplava. To su reljef, to su meteorološki uslovi, prilike, znači da li je kiša ili je sneg ili je kombinacija kiše i snega. I treći faktor je ljudski faktor. Mi za ova dva, prva dva na reljef ne možemo da utičemo, ne možemo delom da utičemo i na meteorološke prilike, ali možemo da ih pratimo permanentno. I ljudski faktor je vrlo bitan, znači, u odbrani od ovakvih bujičnih nadolazaka. Šta znači kad kažete ljudski faktor? Je li tu mislite na, pre svega, na pravljenje kanala, brana ili čega, ili i na to da ono što postoji ne bude zapušeno, odnosno da bude redovno čišćenje? Svakako, to je redovno održavanje, znači preventivno redovno održavanje postojećih objekata i izgradnja novih objekata. Gde mi posustajemo? Posustajemo, da kažem, delimično u ovom prvom održavanju, ali, znači, naglašavam da u novim investicijama, u ulaganje, znači, u nove objekte za zaštitu od bujica i erozije, znači, jednostavno nemamo ta sredstva da bi mogli da pratimo zapad i da se adekvatno branimo od ovakvih katastrofalnih... E sad, vi ste neko ko se time, vi i uopšte i u udruženju i u Institutu Jaroslav Černi, ozbiljno se bavite ovim pitanjima. Da li prenosite to svoje znanje lokalnim samoupravama? Da li im govorite šta treba da se uradi i zašto se to onda ne uradi? Apsolutno. U poslednje tri godine preko 120 opština je imalo, da kažem, jedan permanentan kurs, odnosno edukaciju u vezi odbrane od poplava. Opštine izrađuju planove za odbranu od poplava za vode drugog reda, koje to je zakonska obaveza po Zakonu o vodama i obaveza svake lokalne samouprave. Šta to znači da imaju planove? To znači da oni za ovakve situacije imaju način kako to treba da se prevazi? Apsolutno je tačno. Moraju da tim planovima predvide i ovakve, da kažem, scenarije, kriterijume. Samo da vas pitam, to je idealna situacija ili je to realna situacija? Idealna situacija i u ovom trenutku čak moguće i realna. Dakle, da ti planovi zaista postoje. Da ti planovi zaista postoje i da budu, da kažem, u funkciji. Šta to znači? Da se poštuju, da se ne poštuju? Odnosno, šta se radi s tim planovima ako postoje, ako znamo da će bujica da naiđe? Pa, jednostavno, ta, da kažem, zakonska regulativa, govorimo o planovima, moraju da se poštuju i da opštine, da kažem, prave permanentno svake godine operativne planove. A kako se ti planovi izvršavaju? Znači, jedno je to kad vi napišete lepo plan, a drugo je kad na terenu krene voda velika, kanali zapušeni. Šta u tom planu piše što bi trebalo da spreči posledice? To su ti kriterijumi koji svaki sliv, svaki tok mora da ima. A to je koliko kiše padne na jednom području, toliko će proticaj, znači, biti u rečnom koritu. I vi to sve imate izračunat? Taj odnos mora da bude sračunat i u tom planu, znači, faktički da postoji. Koliko vi možete brzo da predvidite da će doći do neke bujice? Realno 3 do 6 sati za, znači, jedan sliv od, recimo, 150 do 100 km kvadratnih. Koje su sada najugroženija mesta u Srbiji u ovome trenutku? Znači, gde vi mislite da bi mogla da se pojave sledeće bujice? Imamo na Kopaoniku sneg koji je pao, brzo se topi. Jeste. To su, znači, opštine pod Kopaoničkog regiona. To su Raški okrug,
Zlatiborski okrug, Knjaževac, Zaječar. Evo sad smo i danas dobili informaciju da je i u Aleksincu avarijna situacija došla na snagu. To su znači opštine duž sliva, celog sliva Južne Morave. I šta bi bio vaš onda savjet sada? Šta može da se uradi sada kada ove poplave imamo? Kako to možemo da prevazići? Opštinski štabovi za vanredne situacije da permanentno zasedaju, da donose odluke znači, vrlo brzo i u skladu sa tim planovima koje imaju izrađene, da preventivno deluju, da pročiste uske da kažem, te kanale, propuste, mostove sa suženim da kažem, tim delom i da bukvalno u svakom trenutku znači, budu pripravni da se ne dese scenarije ovakve kako su znači, tokom prošlih dana bili. Gospodine Stefanoviću, hvala. Hvala i vama.